Ćao ljudi, dobrodošli na najnoviji YouTube video. Ako još uvijek niste, obavezno se pretplatite na moj YouTube kanal i kliknite na ono zvonce kako bi dobili obavještenja kad god izbacim novi video. Također, ako još uvijek niste, obavezno se priključite mojoj Roblox grupi #KingSquad, link grupe je u opisu ovog videoklipa. Ako želiš, možeš da pogledaš i moju online prodavnicu kings.shop.bradley.rs i ako želiš da igramo zajedno Roblox, sve što je potrebno jeste da me zapratiš na Robloxu, zovem se Kirarinu. I ako želiš da postaneš član mog YouTube kanala, imat ćeš specijalne beneficije koje bukvalno niko nema. Tako da... Ok ljudi, danas imam jedan veoma zanimljiv video. Danas ću se pretvaram da mi je neko dao ovog jednoroga i da je taj neko tražio da mu vratim. I ja sam prosto kao zaboravio kome sam trebao da vratim jednoroga. I danas ću da testiram da li su ljudi koji igraju Adopt Me iskreni i da li će da uzmu mog jednoroga ili neće. Ako kažu ne izvini, nisi od mene uzeo jednoroga, onda ću naravno da ih nagradim zato što su šta? Iskreni. Sada ću da pitam ljude da li su oni ti koji su mi dali ovog jednoroga. Mislim, naravno ovog jednoroga sam ja dobio uz ono jaje, tako da ovaj jednorog je moj, bukvalno moj. Ali vidjet ćemo da li će ljudi da slažu ili ne, možda niko neće da laže. To će biti divno, a možda će neko i da laže, vidjet ćemo. Samo ja da nađem ljude, divno, znači bukvalno nikog nema. Znači, rekao sam da nekom dugujem jednoroga i da sam zaboravio o kome dugujem i sada ćemo da vidimo da li će ljudi da slažu da njima dugujem jednoroga. No, it's not mine. Divno, da vidimo ko je ovo rekao. Ok, nema veze. Kogod je rekao, sada ću da ti dam nešto zato što si bila iskrena. Irina 005. Ok, Irina, hvala ti što si bila iskrena. Ovako, sad ću da ti dam, nešto ću da ti dam, da ću ti fly potion, evo ti, izvolim. Hvala Irina što si bila iskrena. Šta si ne! Znači, ovo ti je poklon zato što si iskrena, bre, o moj bože. Ok, Irina, izvoli. Hvala ti što si bila iskrena. Ok, idemo dalje. I own someone a unicorn. Oh my god, šta je ovo? Jer mene niko ne sluša, bukvalno, znači, nudim vam jednoroga, mislim, neću nikom da dam jednoroga, gospode bože, ali... Hoću samo da testiram, da vidim da li su ljudi iskreni, ali bukvalno me svi ignorišu, oh my god. Oh my bože, da li je moguće da me svi ignorišu, oh my god. Ok, neko mi je dao žabu, hvala za žabu, ali meni treba jednorog, gde je sad ovaj jednorog? It's not mine, da vidimo ko je to rekao. Kings Jovan FP, pa naravno, moji fanovi su naravno uvek iskreni. Ok, sada pošto si bila iskrena, ok, čekaj, moram da ti pošaljem trade, nemoj da mi odbijaš trade, bre. Prihvati. Oh my bože, prihvati. Hoću da te nagradim zato što nisi lag... Ok, sada, evo, izvoli. Ok, sada ćemo ako idemo u park i onda ćemo da vidimo da li će neko da se pojavi. Ok, bukvalno, bože. Ovdje su svi koji me poznaju, ok, uglavnom, znači izgleda da ću morati da promenim server zato što ovdje me svi drugi ignorišu i mislim da ću morati da isključim joins zato što ne može ovako to da ide. Prosto ovdje me prate svi ljudi koji me poznaju i da, to neće trebati, to ne ide tako. Tako da idem da isključim joins i da se priključim na ovom serveru i nadam se da ću uspeti. Ok, ja ne znam da li sam ja baksuz, ali ja bukvalno samo nailazim na servere gdje ima Rusa, Španca i to je to. Bukvalno Rusi, Španci i to je to. Nikog drugog. Znači Englez, možda nađe se dvoje, troje i oni uopšte ne pričaju. Tako da ovo je veoma loše. Gde su Englezi, bre, šta je ovo? Ovo je strašno. Idemo opet, evo ovako, znači sad ćemo ovako, znači opet ćemo da izvodimo jednoroga. Hey guys, do I owe unicorn to someone? Meni? Ma nemoj, tebi dugujem unicorna, ma nemoj. Da vidimo da li će da prihvati. Vidimo da li će Katarina da prihvati, pošto je rekla da joj dugujem jednoroga, pa sad ćemo da vidimo da li ti stvarno, da li ćeš stvarno da prihvatiš jednoroga. Dev X Monsi, valjda ovaj misli da mu dugujem, ajde da vidimo, da li ćeš da prihvatiš jednoroga. Da li ćeš da prihvatiš jednoroga? Ako prihvati jednoroga, znači da njemu kao dugujem jednoroga, ali ne dugujem mu naravno, okej. Ajde bre, oh my god, šta mi dodajete stvari? Ovo su sve ljudi koji me ne poznaju, bukvalno svi. Opet, kako sam opet ušao u server? Oh my god, opet. Ne mogu da verujem.
Ok ljudi, izgleda sam prošli put ušao u isti server iz kojeg sam izašao, tako da ovog puta mislim da nisam, zato što evo ovdje sad ima Engleza. To mi treci, ba, to, odlično, sad idemo brzo. Ok, kako se ljudi teleportuju do mene, zar nisam isključio joins, šta se ovo dešava? Do I owe a unicorn to someone? O moj bože, ovo su opet isti ljudi, kako me nalazite, ne razumem. Na koju foru me nalazite? Moj bože, ovo je isti server. Ok, ljudi, ja ću da se roknem, znači ja ne znam kako. Oh my god, idemo opet, znači ja ne znam šta se dešava. Ok ljudi, ja nisam ni ugasio joins, koja sam ja budala. Bukvalno ja se čudim kako se ljudi priključuju ako sam ugasio joins, a ja nisam ni ugasio joins. Znači bukvalno ne mogu da verujem koja sam ja budala. Hi! Ljudi, znači mene ovdje svi ignorišu. Znači ja kukam kako mi je neko dao jednoroga i želim da ga vratim. Okej. Da vidimo da li će da stvarno uzme mog jednoroga. Ajde vidimo da li će da uzme jednoroga. Zato što ako prihvati, znači da je skemer. Ljudi, ona je prihvatila. O moj bože. Bukvalno je piše I'm poor, I have no pets, please any unwanted pets. Bukvalno je piše da je siromašna. Odakle ti onda jednorog? Odakle ti jednorog? Kako, odakle ti jednorog onda? O moj bože, ok, uglavnom, ok, idemo dalje. Please, that's my uni. How? You are poor. A bukvalno kaže da je ovo njen jednorog. Ja je pitam kako kad je siromašna. I gave it to you by accident. Oh, really? A bukvalno kaže da mi je kao slučajno dala jednoroga i sad ja pitam kada mi je dala jednoroga. Eto što mi bukvalno nije dala ovog jednoroga, znači to je strašno, bukvalno. Sad ćemo možda će da izmisli da laže, sad ćemo da vidimo. A couple of minutes ago, I just joined the server. Znači rekla da mi je dala pre par minuta. Molim! Ajde, progovori gusko jedna, da vidimo ko je ovo. Grenej 07, progovori, ajde, da te vidim. Ajde, reci mi kako si mi dala pre par minuta kad sam se ja tek priključio u server. Kako? Ajde, reci mi molim te, ajde, kako? Will you tell me how? Please! O moj bože, ne mogu da verujem. Sad sam je pitao da li je skemer. Sad ćemo da vidimo šta će da kaže. Sad da kaže, no, I'm not, no! Logično. 100% I gave to you by accident. Ma da, dala si mi by accident. O moj bože, kako laže, ne mogu da verujem. Gusko jedna prokleta, pa jer misliš da sam retardiran, majko moja, jer misliš da sam retardiran. Please, I worked hard for it. Kaže da je puno radila za tog jednoroga, da je mnogo radila da bi dobila jednoroga. Lažljivice, jedna prokleta, ona lažljivice, lažljiva jedna prokletinjo jedna, ti ćeš meni da si radila, ma daću ja tebi kad ti zavalim šamarčinu jednu, vidjet ćeš ti. I was giving you a different pet. Okay. You gave me these two unicorns. Ćemo da vidimo da li mi je dala ova dva jednoroga, pošto imam dva jednoroga. Pitao sam je da li mi je dala ova dva jednoroga koje sam upravo tradeovao sa njom, pa ćemo da vidimo što će da kaže. Sad kad bude rekla yes. Yes! Da li me zezaš? By accident! Pa zar mi nisi dala samo jednog? Sad mi kažeš da si mi dala dva. You said that you gave me only one unicorn. Znači, rekao sam joj da je rekla da mi je dala samo jednog jednoroga i sad kaže da mi je dala dva jednoroga. Kako? Kako si mi dala dva? I to slučajno. Kako je moguće da si mi slučajno dala dva jednoroga? Mislim, to jedino može da budeš glupa, čoveče. Expose! Pozovali smo Grene i 07. Bukvalno, znači, glupača jedna. Paže, još piše da je poor. You can keep if I have mine back. What? O moj bože, koja lažljivica, ja ne mogu da verujem. What about this fly potion? Ok, sad sam je pitao da li mi je dala i ovaj fly potion, sad ćemo da vidimo šta će da kaže. Sad kad bude rekla yes iz ovo, bukvalno, znači ne mogu da verujem. Yes!
Pa da li je realno? Znači sad mi je dala i fly potion slučajno. Is this your fly potion? No, okej, pošto si iskrena, evo dobit ćeš banana car. Eto ti, izvoli. You are lying. No, molim, ona i dalje govori da ne laže, nego da sam joj, da je ona meni dala je 2 jednoroga i fly potion. Oh my god, daj molim te, znači bukvalno. Ok ljudi, stigli smo do kraja ovog videoklipa. Ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte. Današnji skriveni smajlić je sova, tako da ako ste ovaj video pogledali do kraja, onda obavezno u komentarima ispod ovog videoklipa šaljite sove kako bi znao da ste video pogledali do kraja. Vidimo se u sljedećem videu, ćao!